U pregledu tema dana pomaže mi Slobodan Zdečević iz Instituta za evropske studije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I danas je tačno 20 godina od terorističkog napada pripadnika Al-Kaide na kule bliznakinje u Njujorku i zgradu Pentagona. U tom napadu 11. septembra 2001. godine je poginulo gotovo 3000 ljudi, dok je više od 25.000 civila povređeno. Kako se vi sećate tog 11. septembra 2001. godine? Pamtite li slike, izveštavanje medija i kakva uopšte je bila reakcija? Bilo je nezamislivo u tom momentu da takav napad može da se desi ne samo u Americi, već bilo gde u svetu, da se na taj način ugrozi bezbednost jedne zemlje? Da, što se tiče pamćenja, naravno, ja pamtim slike CNN-a. Neverovatan prizor tih udaraca, odnosno obrušavanja aviona na zgrade World Trade, Svetskog trgovinskog centra. Mislim da ja sam tad radio na privatnom fakultetu, čini mi se da smo mi čak imali neke studente koji su išli tamo i baš sam razmišljao šta je sa njima. Srećom, oni nisu imali predavanja, nisu imali nikakve obaveze u World Trade, odnosno u Svetskom trgovinskom centru. Inače, u tim zgradama je gravitiralo, radilo oko 25.000 ljudi u svakoj od tih zgrada. Znači, obzirom na broj ljudi, a čak Amerikanci govore da je bilo i oko 50.000 ljudi ukupno u svakoj od zgrada, obzirom da su ovo bili zaposleni, a onda su dolazili ljudi po potrebi koji su imali sastanke, koji su imali nekakve obaveze u Svetskom trgovinskom centru. Znači, to su dve zgrade sa po 50.000 ljudi. Obzirom na broj ljudi koji je mogu sreća, atentat se dogodio rano ujutru. Prema tome, tako je, svi ljudi nisu došli na posao, nisu bile zgrade pune. Tako da je to poštedilo veliki broj života. Ali ono što je, mislim da je Amerika izgubila u tom trenutku neki osjećaj, kako da vam kažem, bezbrižnosti. Mislim da je Amerika do tada bila bezbrižna u smislu da je imala neki svoj način života koji je išao dotle da su ljudi odlazili i putovali avionom sa, ne znam, članskom kartom sportskog kluba. Nisu ni pokazivali lične karte. To je bilo nešto što je potpuno, kako vam kažem, bilo kod njih normalno, nešto što je teklo. Ljudi su bili bezbrižni. I mislim da od 11. septembra se potpuno menja situacija u Americi. Naravno, sada i Amerika počinje da shvata da je ranjiva i da može da i ona trpi žrtve. Tako da se tu jedna atmosfera u Americi promenila. Možda sad to ove mlađe generacije zaboravaju. Da. I od tog momenta pa nadalje, kako je Amerika povećavala bezbednost svojih građana, bezbednostne protokole, usvojeni su neki novi zakoni, bilo je nemoguće i neverovatno zvuči da su teroristi na taj način uspeli da izvedu napad, da otmu 4 aviona, da uđu tako bezazleno u jednu zemlju. Jeste, mislim da je CIA imala informacije i pre 11. septembra o tome da postoje terorističke grupe, da su one opasne, postoje su neki atentati u Africi na američke ambasade i znali su, ali naravno nisu znali do kraja za tu operaciju, mada su oni predlagali godinu dana ranije da se unište te terorističke grupe. To nije na kraju naišlo na odobravanje političkih vlasti i desio se taj 11. septembar. Kasnije, Amerika je naravno pooštravala unutrašnje mere bezbednosti, ali i pored toga ona je imala jednu metodologiju obračuna sa terorizmom van svojih granica. Pre svega ta baza, odnosno taj zatvor na Kubi. Guantanamo. Onda tu su bili razno razna hapšenja i mučenja terorista u raznim trećim zemljama, od arapskih zemalja do nekih evropskih zemalja, znači gde su oni u stvari dovodili teroriste koji su hvatali širom sveta i tu je u toj borbi protiv terorizma možda nastradao jedan broj ljudi koji su bili možda i nevini. To sad mi više ne znamo jer tu nije bila, da tako kažem, klasična borba u smislu nekog sudskog procesa, nego je često tu bilo i obračuna obaveštajnih službi sa terorizmom mimo pravosuđa. Možemo reći da je ovaj teroristički napad pokretač globalnog rata, globalne borbe protiv terorizma?
Pa mislim da je možda u pravu bio, to je bilo one dve velike teorije u Americi, dva profesora, Fukuyame i Hamilton. I mislim da je možda Hamilton govorio Amerikancima tada, iako su se oni obrušili na njega, da sam pad Sovjetskog saveza i pad komunizma nije kraj sukoba u svetu. Jer su oni mislili da je demokratija pobedila i da je sve završeno i da nastaje jedan period večnog mira. U stvari, Hamilton je govorio da je reč o da će nastati sukob civilizacija i u tom smislu mislim da se islam postavio danas kao neka globalna alternativa zapadnom načinu života. Naravno, sad imate i kineski model i ruski model, znači tu se pojavljuju kao neke različite civilizacije koje svaka ima neki svoj model razvoja koje su konkurencije jedna druga. Da, i da podsjetimo da je odgovornost za ovaj napad 3 godine kasnije preuzeo Osama bin Laden. On je ubijen 2011. godine u raciji koje su sprovele američke snage. Zapravo tada je počeo i rat u Afganistanu i evo 20 godina kasnije šta imamo, šta znamo, na koji način se ta borba rešila? Pa rešilo se na taj način što je Amerika napustila Afganistan kao jedna super sila koja nije uspela da nametne ono što je želela Afganistanu, a to je neka vrsta demokratije u jednoj islamskoj zemlji i tržišne privrede u islamskoj zemlji. Ona to nije uspela da nametne, nije uspela da uspostavi jedan novi sistem vrednosti i u Afganistanu su se na vlast vratili radikalni islamisti, talibani, koji sada, naravno, ne zanima ih američki način ili evropski način života. Oni nameću jedan svoja pravila ponašanja i svoj način i svoju civilizaciju, a to je islamsko-šerijatsko pravo, poseban položaj žene u islamskom društvu. Znači sve ono što je potpuno suprotno sa postulatima današnje zapadne civilizacije. Šta je Amerika dobila, šta je izgubila ovim ratom? Izgubila je mnogo. Mislim da je izgubila ogromna sredstva. To je 2200 milijardi dolara je uložila u Afganistan i na kraju ništa toga nije bilo. Mislim da je izgubila prestiž u svetu. Mislim da je izgubila je, ta sredstva je mogla da usmeri u razvoj samih Sjedinjenih Američkih Država. Mislim da je zbog toga i Kina na neki način počela da je sustiže u ekonomskom smislu i u nekom, ajde, političkom smislu, mada je još ono daleko i dalje su Sjedinjene Američke Države najjača i politička i vojna sila na svetu. Ali mislim da je izgubila i vreme, i novac, i energiju, i naravno ljudske živote. I evo, jedan od tekstova u dnevnoj štampi naravno posvećuje pažnju i tom događaju od 11. septembra 2001. godine. Naslov kaže: porodice žrtava još traže odgovore. Događaj od 11. septembra promenili su američko shvatanje bezbednosti i bili povod tadašnjem predsedniku SAD-a Georgeu Bushu mlađem da proglasi rat protiv terorizma i izvrši invaziju na Afganistan. Snage koalicije predvođene SAD-om oborile su talibane sa vlasti. Predstavnici SAD-a i talibani potpisali su sporazum 2020. koji je za cilj imao okončanje konflikta. Tadašnja administracija Donalda Trumpa dogovorila je povlačenje koje je Bajdenova vlada nedavno isprovela u delo. Možemo da konstatujemo naravno i da posle 2001. godine je bilo mnogo terorističkih napada, ne na tlu Amerike, već i Evrope. Pamtimo i Pariz, pamtimo i Nicu. Tako je. Zapravo, kao što smo rekli, da je u Americi u tom momentu bilo neshvatljivo i nemoguće da na jedan način može da se ugrozi bezbednost neke zemlje. Je li to u godinama posle 2001. postalo nekako normalno da ljudi žive u strahu? Jeste. Mislim da ljudi u zapadnoj Evropi, ne znam kako je u Americi, u zapadnoj Evropi žive potpuno jedan drugačiji život. Mislim da oni sad žive jedan život kalkulisanog rizika. U svakom trenutku kada izađu iz kuće, kada pošalju decu u školu, znaju da nisu potpuno bezbedni i znaju da može da se dogodi nekakav teroristički napad. Doduše, zapadni svet se sada, da tako kažem, malo bolje organizovao i bolje se štiti od terorizma i možda nema takvih masovnih terorističkih napada, ali to ne znači da ne postoje pretnje terorističkim napadima, to ne znači da obaveštajne službe svake godine ne otkriju i ne spreče nekoliko takvih napada. Mislim da je to zaista jedan sukob dve koncepcije. Koncepcije islamskog načina života i društva i zapadnog načina života, i to je
To je jedan, zaista jedan suštinski i politički i verski i civilizacijski sukob. I u nastavku govorimo još o nekim temama. Naravno, pored toga što smo se podsjetili zajedno 11. septembra 2001. godine, možemo malo i o dešavanjima u našoj zemlji i o tome šta predstoji u ponedeljak, a to je poseta nemačke kancelarke Angele Merkel. Ona će posjetiti Beograd u okviru te turneje zemljama Zapadnog Balkana. Sastaće se u Beogradu i sa predsjednikom Srbije. Koje su to neke najvažnije teme koje će biti na stolu? Dobro, to je jedna poseta. Angela Merkel završava svoju političku karijeru 26. septembra i interesantno je da je ona odebrala da ode, naravno, pre svega u Sjedinjene Američke Države kao glavnog partnera Nemačke, ali da ode i u Rusiju i na kraju da obeleži kraj svoje političke karijere dolaskom u Srbiju i kasnije u Tiranu, gde će biti sastanak sa liderima Zapadnog Balkana. Verovatno je Angela Merkel želela da pošalje jednu simboličnu poruku da je za nju Zapadni Balkan nešto što je, odnosno za Evropsku uniju i za Nemačku, nešto što je vrlo važno i da verovatno da oni imaju nameru u dogledno vreme da integrišu Zapadni Balkan u Evropsku uniju. Međutim, Angela Merkel kao političar naravno ima te svoje dve strane. Ona je s jedne strane nosilac stabilnosti ekonomskog razvoja Nemačke, ali s druge strane kao jedna žena koja je bila na neki način izbjegavala sve moguće vrste rizika, konflikta, možda i nije učinila dovoljno u nekim oblastima. Reči o evropskoj integraciji, reči o integraciji država Zapadnog Balkana, mada ne može da joj se ospori da je pokušavala. Ona je 2014. pokrenula Berlinski proces, 2018. je pokušala da utvrdi tačnu satnicu za ulazak Srbije i Crne Gore u Evropsku uniju. Tada je predsjednik Francuske Macron to blokirao. Prema tome, ne može da joj se ospori da nije pokušala to da uradi, ali sve u svemu, do krajnjeg rezultata nije se došlo. Eto, to je to. A za nas je bitno da ona ipak pridaje veliki značaj našem području i za nas kao Srbiju je vrlo bitno što su Nemci dosta okrenuti u privrednom smislu ka našoj zemlji, što znači da imaju poverenje u Srbiju. Veliki broj firmi, preko 400 firmi investira, radi u Srbiji, zapošljava preko 70.000 ljudi. Nemci imaju nameru i dalje da investiraju u Srbiju i to je nešto što je za nas i za njih vrlo važno. Evo, vi ste spomenuli neke od značajnih tema koje je Angela Merkel za vreme svog mandata pokrenula, tiču se Srbije. Šta možemo da očekujemo od naslednika Angele Merkel i koga vi očekujete kao naslednika? Pa to je sad veliko pitanje, ko je naslednik. U ovom trenutku je favorit socijaldemokrata Olaf Scholz, koji je inače ministar finansija u vladi Angele Merkel i on se tu pojavljuje za divno čudo kao neka vrsta naslednika Angele Merkel, a ne u stvari njen pravi naslednik Armin Laschet koji je član njene stranke i koga je ona praktično uz druge lidere CDU-a, odnosno hrišćanskih demokrata, odabrala za svog naslednika i za kandidata za kancelara. Ali očigledno da Laschet nema tu neku popularnost, nema taj oreal koji ima ta čuvena muti ili majka nemačkog naroda koja je uvek bila staložena. Izgleda da on ne uspeva da mobiliše, bar u ovom trenutku tako to izgleda, ne uspeva da mobiliše nemačke birače. I moguće je čak i varijanta da hrišćanski demokrati uopšte ne budu u sledećoj nemačkoj vladi, odnosno da se recimo napravi jedna koalicija između socijaldemokrata, zelenih i liberala. Znači, treći kandidat eventualni za predsednika vlade je Annalena Baerbock. Ja mislim da ona ima i najmanje šanse, ona je lider zelenih. Relativno mlada žena, 80. godište, ali i ona nema dovoljno političkog iskustva, napravila je neke gafove sad u izbornoj kampanji, malo se bolje predstavljala nego što je u stvari i jeste, a to Nemci ne vole. Tako da je trka vrlo neizvesna i vidjet ćemo, zaista ne mogu da vam kažem ko će biti kancelar, ali moguće Olaf Scholz. Očekujemo nastavak te politike uopšte prema zemljama Zapadnog Balkana? Ne, mislim da će oni nastaviti, tako je. Mislim da je interes Evropske unije da integriše Srbiju u Evropsku uniju, a i druge države sa ovog prostora. Mislim da je ovo velika praznina, velika rupa u evropskoj integraciji, to što Srbija nije član Evropske unije. Naravno, treba nam konkretan program, treba nam konkretni datumi, trebaju nam, znate, postoje pravila u evropskoj integraciji. Znači, obično se kaže
traže za toliko vremena, ako ispunite te uslove, postaćete član Evropske unije. Ovo se govori sada samo o perspektivi, a perspektiva je nešto što je neodređeno i neizvesno. Dakle, pratimo svakako i posetu Angele Merkel, koja u Srbiju dolazi u ponedeljak. Još neki od naslova u dnevnoj štampi. Sve srpsko svetilište u Jasenovcu, predsjednik Vučić i patrijarh Porfirije objavili su da će u Donjoj Gradini na teritoriji Republike Srpske biti izgrađen veličanstven memorialni centar u čast nevinih žrtava ustaškog logora smrti. Koliko je važno da se i na ovaj način setimo i odamo počast žrtvama. Posle toliko godina i decenija mi radimo nešto što je odavno trebalo da bude urađeno u samoj Jugoslaviji, ali dobro, mislim, ni sada nije kasno. Mislim da treba da se sećamo žrtava tog genocida na prostorima NDH. Ne treba zaboraviti da NDH obuhvatala i prostor Bosne i Hercegovine, čak i delove današnje Srbije, Vojvodine i tako dalje. I jako je važno da postoji ta kultura sećanja, znači na žrtve genocida. U svakom slučaju, vrlo važna stvar, naravno, to sad neće biti u samom mestu Jasenovac, nego će biti verovatno s druge strane reke, ali to je opet bolje za nas da postoji jedan takav memorialni centar i da ljudi mogu da vide u stvari šta se tu dogodilo. Jer svo zlo koje dolazi na Balkanu, dolazi iz brisanja istorijskih činjenica, iz brisanja istorijskog pamćenja, iz brisanja identiteta ljudi i naroda, i prema tome jako je bitno da znamo šta je istorija, šta se stvarno dogodilo, i to vidimo sad i sa ovom krizom u Crnoj Gori. Hvala najljepše na ovom razgovoru i na gostovanju. Gospodin Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije bio naš gost u predstavanju štampe.